Ajde. Luka, gde si? Vidi mamu tamo. Pogledaj Gde mamu. si? Luka, Luka, gde si? Tu si! Tu si! A G. Kaži mi Ajde, nešto. ajde. Kaži. Za televizor. Kaži. Izjavi nešto. Kaži. Kaži, Luka. Nešto gleda gore. Kaži, Luka. Kaži mami nešto. Kaži grrrr. G. A G. Kaži. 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 Šta je to? Ko ti dizao to? A? Gde je moj osmeh? Gde? Daj da vidim osmeh. Daj. To je moj osmeh. Gde ćeš?